Dobar dan vam želim svima i dobro mi došli. Moje ime je Oliver, a ovo je moj kanal Domaće i ukusno. Za danas sam pripremio jedan jednostavan i brz recept i način kako da napravite ukusnu i zdravu jetrenu pileću paštetu kod kuće. Zašto baš paštetu? Pa zato što primećujem i znam puno ljudi i vidim u prodavnici da se dosta pašteta kupuje, a svi znamo koliko je ta kupovna u stvari jedna loša namirnica i pravi se ko zna od čega uz koje kakve raznorazne nezdrave dodatke, a mi to jedemo i što je najluđe dajemo svojoj deci. Ja paštetu ne kupujem od kad sam saznao kako se lako i jednostavno pravi pašteta kod kuće. Zato sam rešio da taj recept podelim sa vama i da vam pokažem i da vas ohrabrim da napravite i vi sami i za vašu decu jednu zdravu, ukusnu, hranljivu paštetu, jer svi znamo da je jetra bilo pileća, bilo teleća, koja god, da je vrlo bogata raznim mineralima i vitaminima. Sad, paštetu naravno možete praviti od raznoraznih sastojaka, dodataka i začina. Naravno, vi ćete pronaći vašu omiljenu paštetu, morate da isprobavate, da pravite raznorazne kombinacije. Znači, znate da postoji i pileća, guščija, svinjska, pačija pašteta, pašteta od divljači. Znači, šta god da vam je dostupno od tih mesa, može se od toga praviti pašteta. Naravno, može da bude i neka ekskluzivnija varijanta, jer ako dodajete konjak ili kalvados ili neke ekskluzivne začine i tako dalje. Ovo danas je, onako da kažem, osnovna jedna laka i brza varijanta da napravite domaću paštetu. Evo, sad ću vam reći šta je otprilike to potrebno da biste napravili dobru, zdravu, ukusnu domaću paštetu. Naravno, ovde imam pileću, svežu, pileću jetru, 200 grama, 250 grama. Ovo je jedan pileći kuvani batak. Može da ide i belo meso, ali ja više volim batak zato što je on malo ukusniji, malo je masniji i ima malo više tih ukusa. Treba nam je ovako jedna srednja glavica crnog luka, 2 puta po 40-50 grama putera. Ovo je grčki tip jogurta, treba će mi pola ove količine. Neko stavlja i neutralnu pavlaku, ja neću stavljati neutralnu pavlaku. I evo ovi začini koje sam ja za danas izabrao. To su standardno so, biber u zrnu, korijander u zrnu, njih ću da sameljem ovde jer će imati malo intenzivniji ukus kad su sveže samleveni. Imam malo suve mirođije i kašika senfa. Eto, to je sve što je potrebno za ovu našu današnju paštetu. Naravno, luk i jetru ću posle izdistati na šporetu uz dodatak ovog putera. Pre toga ću samo samleti biber u zrnu i korijander ovde i posle ćemo sve to zajedno sjediniti u blenderu i napraviti paštetu od toga. Dakle, kao što vidite, vrlo je lako i jednostavno, ali evo, da ne dužim, idemo odmah u pripremu. Naš današnji ukusni recept započinjemo sa oko 40 grama maslaca koji treba da nam se otopi i na njemu ćemo luk da prodinstamo. I kada se sve lepo ugrelo, onda ćemo dodati crni luk. Crni luk ne morate se puno opterećivati da ga suviše sitno seckate, zato što će on na kraju
završiti u blenderu i svakako će se dobro isitniti. Tako fino. I sad naravno malo ćemo posoliti ovako luk da bi se on što pre omekšao, pustio svoju aromu i izdinstao lepo. Pošto se luk dinsta na maslacu, to je puteru, nemojte da vatra bude suviše jaka da ne bi puter zagoreo. Evo ovako, kada se luk blago prodinstao, onda ćemo ubaciti i džigericu da se zajedno prodinstaju. Evo, dragi moji, džigerica se lepo dinsta i ovo je otprilike posle 10 do 15 minuta. Sada ću ubaciti ovo meso od batka kuvanog, da se ono samo isto kratko, ovih 5 minuta, zapeče i da malo se pojača ovaj ukus piletine zajedno sa svim ovim sastojcima. Evo, dragi moji, spremni smo za finalni proces da sve ovo sjedinimo u blenderu i da izmiksujemo i imamo gotovu paštetu. Dakle, počet ću, evo ovako, stavit ću pola ovog jogurta, onda je sledeće ovako kašičica, ne previše velika, kašičica senfa, suve mirođije, mešavina ovog začina koje sam samleo, bibera i korijandera. Na ovu količinu će mi biti oko 2 prstohvata, dosta. I ovako oko 40 grama putera, da bude fino kremasto. I na kraju dodajem džigericu i piletinu. Tako. Lepo pokupite sav crni luk iz tiganja jer će on dati finu slatkoću. I sada još to samo da izblendiramo. Tu je moj blender. Ovo lepo sve poklopim. I evo, dragi moji, ova moja pašteta je gotova. Kako dobro miriše. Pogledajte kako je. Verujte mi, kad jednom budete probali ovu domaću paštetu, mislim da više nikad nećete kupiti nijednu u prodavnici. Sad naravno ovo treba malo da se prohladi u frižideru da bi bila onako ona prava pašteta. I ako hoćete da napravite malo više paštete, onda ćete morati da istopite malo putera i da prelijete ovako činiju ili teglicu istopljenim puterom i da ostavite da se tako ohladi i da ga puter praktično stegne, jer će ga onda i blago konzervirati, pa će vam tako u frižideru i trajati malo duže. Ovako napravljena pašteta može da vam stoji nekoliko dana. Naravno, još je bolje ako imate onu finu činiju sa poklopcem ili onu vakumiranu, trajeće vam i malo duže. Ali evo, od 300 grama, 200 grama sveže pileće jetre i 100 grama jednog bataka, dobili smo onako solidnu količinu paštete za par dana i možete da uživate u njoj i za doručak ili neku večeru ili za vaše mališane pre nego što krenu u školu. Evo, videli ste koliko je jednostavno i lako napraviti ovako finu i ukusnu domaću paštetu. Još uz malo mašte možete da je poboljšate na raznorazne načine, kao što sam vam i rekao, uz razne začine ili od raznoraznog mesa ili sastojaka koje vama prija i odgovara. Tako da manite one kupovne, one u konzervama i one u crevcima i tako dalje. Mnogo je lakše biti odgovoran i ovako napraviti jednu finu, domaću, ukusnu, zdravu
najbitnije paštetu za vas i za vaše mališane. Tako da, eto, nemojte da vas mrzi i vodite računa o vašem zdravlju jer niko drugi neće. Mi se, dragi moji, vidimo u nekom od sledećih videa vrlo brzo, tako da do tada želim vam svako dobro, ostajte mi zdravo i svako vam dobro želim. Ćao!